ovdje sjedimo mirno, ništa ne smetamo, ja konkretno mirno rečem za neče da ja sam urađen. Dajte mi vaša pistola. Dajte mi sve tu, ali vi niste u postupku, ja ne znam. Vi ovo radili u klinici, neka operacija u toku i vi dođete i kažete da je raspatnije. Znači, vi mi i tada rekli, prekidajte to. Vi ste završili svoj posao. Ovo se radi u neko drugo vrijeme, a ne sada dižete dvije za i vi nas uznemiravate. Ajde, ovo mi lokala, sve ste zauzeli, ajde, držimo.